Zagledaš, Ivane. Neprijatno mi je, ušao sam, ti me gledaš kao da sam pao s Marsa. Ti si uvek lepo obučen, Dare, noši se po poslednjim modama, ja to volim. A pa hvala, hvala. Kako ste za drugari, jel ste dobro, dobroveče? Kako ko? Mamurno? E pa drago mi je. Pa hvala, Slakice. Nju sam pripremio za Zlatibor, za onaj after party, kakav budeš pravila, Rakice, ćeš me zvati. Mikice? Pre nego što kreneš, iskoristio bih priliku da mojoj ćerki Anđelini, koja je puni 12 godina, eto, čestitam rođendan, da je živa. Hvala. Da je živa i zdrava i da lepo proslave sutra, odnosno već danas. Da, sutra ću ja kad ustanem, popodne, predveče. Ja isto samo da čestitam mojoj mami rođendan i volim me. Sretno rođendan i Milici. Aleksa, i ti odmah nemoj sad da se brukaš. Pa dobro, evo. Srećan rođendan teta Milici. Kako je to stiljivo i sramežljivo, rekla. Ali dobro, super, super. Eto, počeli smo na lep način. Imamo i neke tu lepe, lepe datume i lepe povode. Jeste svi na broju? Ko je vođa? Divna, jel da? Divna, pa čestitam na vojstvu. Hvala, Darko. Jel te slušaš za drugari? Pa, većina da, većina tu i tamo. Imamo dve većine, jedna sluša, dobro. Druga ne sluša, da. Pa slušaj dobicu dok se ne posvađaju, znaš kako. A kad se posvađaju, onda... A, dobro. A to smo, zbila vam će ona lako. To smo ispravili na neki način, da. E, hvala. Napravili smo malo uvertiru. Dragi zadrugari, drago mi je što vas vidim i drago mi je zbog onoga što će uslediti. Mator, Anita, drago mi je što ste zauzele ta mesta, zato što je vreme da odmah sada počnu nominacije. Počinjemo od Alex. Alex, dobroveče. Izvoli, biramo između Anite i Matore. Slušamo tebi i tvoju odluku. Aha. Nominacije? Dobro. Dobroveče, ponovo. Dobroveče. Izvoli. Pre svega, srećan rođendan velikom šefu i Filipovoj mami. Još jednom, eto. Ajde, evo, počeću od Matore. Nije spremljen. Ne, nominacije su, da. Što se tiče Matore, Matore i ja se poznajemo još pre nego što sam ja ušla u zadrugu. Čula sam za Matoru, Matora je gradska faca na koju su mnogi muškarci ljubomorni. Kad smo se upoznali, bila sam žena. Sećaš, gostovala sam kao žena, pa sam došla. Je, svake godine Matora kad uđe u reality, obavezno u nekom trenutku na portale im izađe tekst. Ovako je Matora izgledala dok je bila ženska. Mislim, u smislu dok je furala drugačiji imidž, da. French sam imala, tako se zove, French. French, imala si Charmin i onu frizuricu. Išla je u solariju. Sjaj, mama mi nije dala da izađem iz kuće, a da nemam sjaj maska. Da, da, da. Eto, Matora i ja nikada nismo bile bliske koliko smo bliske ove sezone. Nekako smo se spontano zbližile i krenulo da se družimo i stvarno osetim da mi zaista misli dobro i da mi nikada ništa nije rekla da bi me, ne znam, navela na nešto loše. Čak i u trenutcima... Pa to ti misliš? Pa nije, stvarno. Čak i u nekim trenucima kada su se, eto, ponovit ću, i neki ljudi ogradili od mene, Matora nije. Matoru je bolelo uvo za ceo svet, šta će ko reći. Matora je u principu ta osoba u kojoj se ljudi poveravaju ovde. Sve tajne provodu kod Matore i onda ona ćuti, ćuti, ćuti i na kraju kaže. Onda je para ide na uši, ne zna šta će sa samom sobom. Da, da. Šta da kažem, eto. Što se tiče Matore, eto, obnovila je taj njen odnos sa Anitom, sinoć. Živeli mladenci. Da, živeli mladenci. Idemo, železnik, železnik. Da, eto, Anita, mislim da je Anita iskreno radila na tome dosta. Obukla je onako onu njenu crnu haljinu koju Matora voli da vidi na njoj. Znaš, ima ona rečenica, izvinju što te prekidam, nešto sam vickast večeras. Slobodno, Darko, ja sam i onako šokirana. Ima ona rečenica, sad ne znam kako da je uobličena, da bude pristojno. Ne, nego uporan. Uporan, da! A ona je lepo i uporna, pazi, to je kombinacija, ne možeš da izbjegneš. Da, da, da. Ovej... Da, da. Tako da, eto, pripremila je sinoć alkohol. Dala je sav alkohol Matoroj.
sredila se onako, stvarno Anita jeste prelepa devojka, ima neke nedostatke, mislim što se tiče nekih njenih postupaka, možda nije sazrela dovoljno ili je prosto to ona. No, nebitno. Eto, Matora je ovdje sve nas ubeđivala da neće biti apsolutno ništa više nikada sa Anitom, ali Matora je to porekla sinoć. Ne znam jesi gledao Darku kako je plakala zbog Dragane Mirković. Nisam to uhvatio. To moraš da pogledaš kad budeš došao kući. Da, jutros Matora u rehabu, plakala je, bio je after u rehabu. Matora je ovako sedela i... Sam posle da su je budili car i ekipa da proveravaju šta da, je bilo. Da. Ali moraš da odgledaš taj klip. Žena je plakala, isplakala je dušu cijelu noć zato što nije stigla, eto, nikada nije upoznala Draganu Mirković, to je najveća želja. Pa eto, Matora, volimo Draganu sređu, Mirković. Matora, sređujem, idemo u dvorac tamo da je obiđemo. Stvarno mi želja, nego što se sada rade blame. Toliko nećemo da nisu... onda radi Zubinić, nego svi radi Draganu. Eto, ovaj... Matora, znaš da će sada svi reći, ja znam kako stoje stvari između Anite i Matore sa Matorine strane. Matoro je Anita privlačna, prija joj taj odnos, seksualni odnos sa njom, ali prosto ono što ja znam jeste da Matora nema emociju prema Aniti, ali joj odgovara eto, za te neke stvari, prija joj u tom nekom druženju, eto, odgovara joj da budu u toj nekoj vezi bez obaveza, što bi se reklo. Matora, moraš da znaš da će sada apsolutno svako imati pravo da ustane ovdje da ti kaže eto, ti si pričala jedno, dokazala si drugo, devojku si ovdje zavozala, nije bilo dobro zbog tebe, da bi se na kraju dokazalo da je ona bila u pravu, tralala, znaš šta hoću da ti kažem. Sve u svemu, rekla sam ti moje mišljenje o tome. Mislim da Matora nije zaljubljena ove godine, prošle godine je bila zaljubljena, odlepila je, ove godine ne. Nekako razmišlja racionalno, što bi se reklo, da zadovoljite neke svoje potrebe. I to je to. Mislim da je Matora jako dobar prijatelj Mikici. Mislim da Mikicu ovdje iskreno voli i poštuje. Pa. Da, veruj mi, Darko. Ove, tako da, što bi se reklo, tu smo što god da treba, jedno drugom damo. Mislim. Filip, ti si tu sa mnom i sa Filipom i ona je jako kreativna, pomaže apsolutno svima. U tim nekim zadacima što se tiče ljubavi, ne znam, tih mesečnica, čak je pomogla i Filipu, htela je i meni, ali dobro, ja sam napravila neke uštipke. Tako da, sve u svemu, eto, Matora, znaš da te gotivim, znaš da si mi draga, dogovorili smo se da ćemo izaći ti, Filip i ja u grad, kad budemo izašli odavde, tako da, eto. Što se tiče Anite, Anita je po meni najlepša devojka u ovoj kući, najizgodnija, prirodna, lepa devojka, vredna, stvarno ima dosta tih nekih kvaliteta. Izglasana je ovdje i za najsposobniju osobu u kući, je li tako, Anita? Tako je. I jeste stvarno to, dokazala je i sinoć. Anita i ja smo... Stani, Miljane. Anita i ja smo se družile jedno vrijeme, stvarno bile smo tu jedno za drugu. Međutim, dok ja nisam vidjela neke njene kontradiktornosti gdje ona meni pričala, ne znam, zaljubljena sam u Matoru, sviđa mi se Matora, ne zanima me niko osim Matore, plakala je svaki dan zbog nje, ja sam stvarno povjerovala u to da bi onda uzela i završila sa Zolom. Da sam ja onda bila u fazonu, pa čekaj, ti meni pričaš jednu priču, radiš nešto totalno drugo i pokušavala sam da je dozovem pamet i ona mene nije željela da sluša u tom trenutku gdje sam ja ustala i rekla da ću se odaljiti eto, na neki način od nje, ali ona i ja nismo imale nikakve svađe, nikakve rasprave, apsolutno, možda je to nju pogodilo, ali ja sam to nekako uradila da bi je možda dozvala pamet. Ne znam kako da to objasnim, jer ja sam pričala i pričala konstantno, tu sam podsjetila... Onda ti je pukao film i onda da, si... Da, ja sam podsjetila tu sebe nekada na moju mamu, jer moja mama uzme i priča mi, i priča i to meni nikada ne dopire do mozga. I to znam. Da. Pozdrav za mamu. Eto, ne znam što se tiče, ja mislim iskreno da Anita nijekoga nije bila, da kažem onako, iskreno zaljubljena ove sezone. Ona je možda mislila da jeste, ali mislim da... Uključujući Matoru ili... Uključujem sve. Aha. Da. To je neko moje mišljenje, verovatno se ona ne slože sa tim, ali eto, ja onako sa strane kada gledam, mislim da nije bila onako iskreno zaljubljena. Mislim da je Anita jako mlada postala majka, možda eto, nije neke stvari proživjela što bi se reklo, da je možda željna svega. Voli i kameru, voli i kadar, voli apsolutno sve. Voli i da ima nečiju pažnju i prosto to sve kad se spoji, ona možda istripuje da je to neka ljubav. U suštini to je možda samo eto, neka potreba za svim tim. Ne znam kako da definišem to. Što se tiče Anite, Anita stvarno što god da mi treba pomognem i tu je i zahvalna sam je na tome. Naravno što god da je treba pomoći ću i ja njoj. Ide u ta neka druženja,
od jedne do druge, treće, četvrte drugarice. Ne znam koliko su joj ta druženja iskrena. Sa njene strane ona kaže da se nekada druži sa nekim osobama isključivo iz svoje koristi, da zna apsolutno šta je ko misli. Ja verujem, to mnogi pričaju ovde da je Anita, pa eto, glupa. Ja ne mislim da je Anita glupa. Anita je možda jako mlada i neinformisana, ali Anita je jako namazana i jako pronicljiva. I kada onako nešto želi, ona će stići do toga pa po cenu svega. Šta bih još imala da kažem? Nešto što me jako iznerviralo sinoć kod Anite, da bi ona udovoljila matoroj, ja je ovako pitam, šta god da je trebalo u životu, stvarno sve sam joj dala, mislim u životu, eto, u pivu. Šta god da je trebalo, sve sam joj dala, apsolutno, i takva sam prosto, i nije mi žao. I onako, svi su se razgrabili za piće, a Filip i ja uzeli po onu jednu čašicu na početku, znaš, i kad je stiglo ono pivo, svi se razgrabili. A Anita pre toga imala 10 piva. Naravno, ona je to sve štekala. Nisam imala 10. 10 si imala. Koliko god, nebitno, stvarno je bilo dosta piva. Ja ovako vidim, nosila pre toga, ima i sada uzela, ja ovako kažem, rekao, jel možeš da mi daš jedno pivo? Htela sam da dam Filipu. I ona kao, ne mogu, moram da dam matoroj. E sad ona tu da bi udovoljila matoroj, na neki način ono nije bilo bitno. A dobro, moraš i to malo da razumeš. Zamisli neko tebe sutra nešto da pita, ali ti baš za Filipa nekako namenila. Šalica, ali dobro. Ne razumem, to ne razumem. Mene je to iskreno iznerviralo i to sam progutnjala sa matorom i rekla sam joj apsolutno to. To je to neki postupak koji mi se nije svidio kod Anite. Ona, nju ne zanima, niko zanima je samo matora u tom trenutku. Tako da, eto, rekla sam, Anita ima i svoje vrline i mane i da ne dužim, ovdje ima još dosta ljudi. Sve o svemu, Anita, nemoj da se ljutiš, ja maturu poznajem zaista duže i nekako smo bliže u poslednje vreme i sedimo, ispijamo kafe, pričamo i prosto, eto, nekako ti i ja smo otišli na dve različite strane. Naravno, tu smo, šta god treba jedno drugoj. Ja sam rekla, eto, i za Uskrs, kad je bila ona tvoja situacija da ti ništa nije stiglo, ja sam te odmah pozvala da dođeš kod mene i šta god, stvarno kad god mi stigne, uvek možeš da dođeš da računaš na mene. Podelit ću sa tobom vrlo rado. Razmisli o svom ponašanju, razmisli šta ti treba, šta ti ne treba. Nemoj nikada da zaboraviš da imaš kod kuće nešto prelepo što te čeka i nemoj da se dovodiš u neke situacije u kojoj si se dovodila do skoro. To je to, šaljem Anitu, ostavljam Matoru. Anit, prva nominacija, prvi glas za Anitu Stanojlović. A jedva čekam da mi ovaj odnos i sve peripetije koje se tiču Anite i Matore prokomentariše Janjuš. Janjuš, izvoli. Dobro večer, Dare, dobro večer svim gledalcima. Pa, šta bi ti rekao, Darko, nemam ništa pohvalno da kažem za Anitu. Po njenim postupcima i nešto što ovdje u ovom realitiju pokazala, a ima pohvalno da kažem u odnosu sa mnom. Nikad me djevojka nije uvrijedila, nikad mi djevojka nije odbrusila i nikad mi djevojka nije odgovorila onako kako bi možda neko bezobrazan odgovorio kad joj kažeš neke realne stvari, ali eto, drugima jeste, meni nije. Jako loše stvari radila u ovom realitiju, to sam joj već objasnio u prethodnim nominacijama. Pokazala je neke stvari gdje, eto, sam govorio uvijek da neko od 20 godina koji je ušao tu ima pravo da se zaljubi, ima pravo da zavoli, ima pravo da pogriješi, ima pravo da se obruka, ima pravo i da uradi dobro neku stvar, ali eto, ona je to više puta, da kažeš, onako u mjesec dana pokazala tu neku svoju lošu stranu koja je na kraju će joj donijeti, eto da kažemo, pamtit će možda po nekim, da kažeš, tim stvarima koje ne priliče jednoj mladoj djevojci od 20 godina, ovako zgodno i ovako lijepoj. Ima neke, da kažem, ima dosta osobina koje su jako dobre, ima dosta osobina koje ne valjaju, ali kad sve sabereš, onako, nije se fino pokazala u ovom realitiju. Iskreno, nije se lijepo pokazala, ali eto, šta da kažem, mislim da je pre njom neka da kaže, mislim, neće uopšte patiti niti sebi u glavi stvarati pritisak neki posle ovoga, jer neće nju zanimati to uopšte ništa ovde. Šta se dešavalo, krenut će ona svojim putem.
krenuće onako... Misliš da neće duboko analizirati da li je sebi naštetila svojim ponašanjem u zadruži, nego tera dalje i to je to? Tera će dalje što je, na primjer, loše. Loše je što će ćerati dalje i ne znam šta da sto puta smo go... Nije ona nama ovdje ni rod, ni pomoć Boga, ali smo tu da otprilike kažemo nešto šta mislimo i gdje bi neko normalan poslušao ili da ne kažemo, je, sjajna si, a nije sjajno. Ne možemo reći da je dobro, kad nije dobro, svako normalan će reći onako kako treba da se kaže, da ne treba to da radi u životu, jer je mlada i žensko je. Da je muško, evo kao što imamo tu muškaraca neki i u ranijim sezonama, njima se toliko uopšte i onako ne mjeri, kao što se, na primjer, njoj mjeri. Danas sam baš bila moj gost u radiju, gdje sam je otprilike pitao šta, kako misli ona da sve ovo i kako će njena majka reagovati na sve ovo. Gdje je ona rekla da zna da je matora prema njoj ispravna i gdje kad bi znala da matora nju onako poštuje kako ona nju poštuje, da bi njih njena majka u suštini podržala. Oni nemaju, Darko, nikakvu perspektivu, niđe ni 2% perspektive napolju, niti bilo šta. Stvarno mi nisu jasni. Matora mi je jasna. Matora mi je, da kažem sad, jasna. Ali ako mi je matora jasna, ja ću reći da mi je i ona jasna, da nju interesuje samo seks. Samo je nju, one, Anita je... Kod matore znamo kako stoji stvari, misliš da je identična situacija kod Anite? Pa da, ja mislim da Anita ne može bez seksa da izdrži. Teško, njoj fali joj. Dobro, mlada, zdrava, da, naravno, oni su to. Naravno da je mlada. Naravno da su to potrebe neke, ali ona u nekim, da kažeš, ekstremno ima taj nagon za seksom. Neverovatno da ne može da izdrži i lako je obrlatiti ne samo žensko, ne samo muško, već i žensko. Lako je sa njom manipulisati, lako je nju iskoristiti, lako je... Ali tako mislim da i ona radi isto, da je to njena jaka potreba koja je u suštini takva, tako da ne znam... Ne, ja želim stvarno svu sreću, pogotovo eto da sad možda kad izađe da vidim šta, pitao sam je šta planira u životu, on je rekao da otvori neki salon, ali čisto sumnjam da će otvoriti salon. Mislim da će, da, ali mislim čisto da će ona krenuti sad malo u jaču ofanzivu kad izađe salona, gdje će je ta neka, da kažeš, misli popularnost ili ne znam ti već šta, malo onako dati joj još veći vjetar u leđe da krene da pravi još veća stranja. Što se tiče matore, matora je neko kome u ljubavnim odnosima ne vjerujem ništa. Ništa joj ne vjerujem. Jednostavno, kad kaže neću, to odmah znaš da hoće. Kad kažeš ja tako, ja nisam ovo, ti znaš da je to to. Vrelo u krvima. Pričat ću sad te neke, da kažeš, loše strane, onda ću preći na dobre strane. Mislim, nisu to ni neke loše strane, ona radi sama sebi, opet ću reći sve te stvari. Jasno je u nekim situacijama, jasno je da matora, nažalost, eto mora reći sad gledalci, nas gledaju neki koji će možda... Matora je neko ko bi jebao muvu onu danas u radiju koja je bila kod mene, ona volika. Ona ne jebe sistem što se toga tiče. Jednostavno... takva je osoba, takvu osobinu ima i... ne znam, jednostavno, loše ove godine što se tiče tih ljubavnih odnosa. Opet danas sam joj rekao, Anita, ako za par dana bude ista situacija da krene da ono radi što je radila, to je kriva matora. Tako je. Slažem. Danas sam joj rekao. Znači, ona je kriva, niko sad neće reći njoj, opet joj je dala tu neku, da kažeš, nadu da njih dvoje mogu da budu. Opet je pogazila riječi koje je govorila da joj se ne sviđa. Ja i dalje mislim da joj se sviđa, samo što jednostavno ne znam što to neće da kaže. Ja, moje mišljenje, ne kažem ja da je to istina, ali... Boli nju kurac u suštini za sve matoru, tako da i ona će isto kad izađe još veći gas. Janjoša, izvini, zastaćemo na kratko, idemo na pauzu pa se vraćamo. Ajde, na pauzu, bit će ovdje. Ajde.